Ugledni američki časopis The National Interest, specijalizovan za bezbednost i vojnu tehnologiju, objavio je tekst o srpskom raketnom sistemu Šumadija pod naslovom "Nove srpske rakete šalju poruku: bombardujte nas i uništit ćemo vaše gradove." Nove srpske rakete Šumadija zapale su za oko američkom časopisu The National Interest, specijalizovan za bezbednost, odbranu i naoružanje. Šumadija, čiji je domet čak 300 km, opremljen je 400 mm vođenim raketama, teškim oko 1500 kg, kao i naprednim sistemom za inercijalnu navigaciju projektila. Raketa Šumadija će imati svoj lansirni kontejner od kompozitnih materijala i čelika, a plan je da se sistem smesti na vozilo na koje mogu da stanu 4 do 6 kontejnera. U razgovoru za Sputnik, Miroslav Lazanski je izjavio kako će ovi projektili leteti ako srpski susedi ponovo pomognu NATO. Tokom bombardovanja NATO-a nismo imali sredstvo odvraćanja. Sad imamo raketu koja može da dosegne i velike gradove oko Srbije. Pa sada, gospodo, u eventualnom sukobu, a ne daj Bože da do njega dođe, to niko ne želi naravno, ako nekome padne na pamet suluda ideja da nekoj drugoj zemlji da vazdušni prostor da se gađa Srbija, imamo raketu koja može da odgovori po vitalnim ciljevima u okolini Srbije. To je smisao ove rakete, rekao je Lazanski.